Olivera Savić jeste bila uvaženi član SPS-a i dobar aktivista. Ocene koje su iznete povodom njenog prelaska u Srpsku naprednu stranku nisu tačne. Da nije uvažena, da li bi bila na 6. mesto odborničke liste Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije i Jedinstvena Srbija, ističe Gornjomilanovački SPS u saopštenju za javnost i ocenjuje da Savićka najbolje zna šta je SPS uradio u njenoj mesnoj zajednici. Adaptirao Dom kulture i Kancelariju mesne zajednice, izgradio i opremio ambulantu u kojoj je Savićka radila, uradio projekat za vodovod Mlakac, asfaltirao i nasipao puteve. Iz navedenog socijalisti tvrde da se da zaključiti da njena tvrdnja da nije bila uvažena nije tačna. Pa pitaju šta je predsednik opštine obećao jer pomoć oko izgradnje vodovoda, puteva i čišćenja snega su redovne aktivnosti. Jedino je tačno da je Olivera unapređena u vodeću sestru i da je promenila radno mesto i sada radi u Pranjanima. Ostalo obećanja i ispunjeni uslovi su za sada nepoznati i o njima kruže razne priče. SNS-u poručujemo da ne vrše pritiske i ne daju lažna obećanja našim odbornicima uz obećanje da ćemo vrlo brzo adekvatno uzvratiti, poručio je saopštenjem za javnost Gornjomilanovački odbor SPS-a.